Zimske pneumatike je važno koristiti ne samo zbog ispunjavanja zakonske obaveze, već pre svega zbog neuporedivo veće bezbednosti kretanja koju pružaju u odnosu na letnje, navodi se u saopštenju Agencije za bezbednost saobraćaja. Agencija je upozorila vozača da u slučaju snežnih padavina očiste svoje vozilo od snega i leda, jer i najmanji sloj leda i snega na staklima dovodi do smanjene vidljivosti puta i saobraćajnog toka. Agencija podseća da vozači provere stanje kočnica, akumulator, raskladni sistem i sistem za grejanje, brisače, grejače stakla i ostale sklopove vozila koji u zimskim uslovima mogu stvoriti probleme. Također podsećamo pešake da se kreću trotoarima, poštuju saobraćajnu signalizaciju prilikom prelaženja preko ulice i ne koriste mobilne telefone i slušalice u tim trenucima. Vozači se upozoravaju da održavaju veće odstojanje nego što je uobičajeno, da ubrzavaju postepeno i da izbjegavaju nagle promjene pravca kretanja. Ako je loše vreme, uvek krenite ranije, zbog neophodnosti sporije vožnje i mogućih zastoja u saobraćaju. Budite pažljivi i tolerantni prema drugim učesnicima u saobraćaju, savjetuje Agencija za bezbednost.